I mi ove dve godine to popravljamo. Popravljamo to strpljivo. Radimo na tome i kao što vidite dajemo neke rezultate. Nije baš da nema rezultata. Šta su rezultati? Ajmo o rezultatima da pričamo. Dakle, kojim ste vi rezultatima zadovoljni? Radnik ni za što neće stradati. Uh-huh. Onaj ko može da bude odgovoran, to je vlasnik. Uh-huh. To je izvođač radova, to je gazda, da tako kažemo. Ali pričalo, sve reći. Moram priči, jeste sve reći. Sve reći, ali se ima, dešava. Ima. Dešava kako se. Da ne ima takve slučaje, ali sve reći. I to je opet, evo, zakon o radu je to značajno napredio položaj porodilje i položaj. Intervju za posao, je li imate malo dete, pa ko vam čuva malo dete, ulaze u anamnezu vašeg porodičnog stanja, pa je li se dete razboljeva često, zato što majke imaju i moraju, naravno, kada vam dete ima temperaturu, moraju da budu kod kuće. Šta je tu promenjeno kad je reč o novom zakonu? U novom ćelo se to, ali opet vam kažem, nemojte, ne može zakon sve da ispravi. I ne možemo mi da znamo za svako kršenje zakona. Dobro, ali se ovde ustalilo to, ne znam, kažu vam na razgovoru ili vam kaže poslodavac posle nekog određenog radnog vremena, ako ćeš da ideš na trudničko, ajde da pređeš na niže radno. Sati toga šta sam joj radio, šta su efekti, da li nešto treba se popravi. Ja kažem, ima radna grupa koja se bavi time, neće menjati zakon o radu, a naslov novinama je menjaće se zakon o radu. Pa neće se menjati zakon o radu, na njega je odmah napad kao da je on pokrenuo istragu za koju nema osnova. Pa nije tačno. Čovjek radi svoj posao, ali u pitanju, ali sa druge strane imamo Sašu Janković. Ako imamo Paradontopatija, to je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa stomatologom, doktorom Lazarom Jovanovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Nenad Račić, kuvar hotela 88 soba je ovoga jutra sa nama i spremat će vam ručak, a doručak je već spremio. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Moj gost, član jednog benda, oni učestvuju na predstojećem Pinkovom festivalu. Evo i ko su oni. I tu je sa nama Ivan Nešković. Dobro jutro. A to svakog pitamo ko učestvuje na festivalu. Šta je bio motiv da se prijavite? Niste nepoznati, dakle nije promocija. Šta je motiv? Da se pobedi ili da pesma zaživi? Naš motiv je, će se naravno naći na ovom našem drugom albumu. I što da ne, dali smo pesmu prošli i za sad stvarno pesma je super prihvaćena. Dobro, a kada treba da izađe album? Nije, ove godine je Graja dobio priliku da radi, izabrao je svoje izvođače, ja to poštujem, to je sve u redu, mislim, nemam ja problem sa tim. A promenjalo se nešto tvoje ime, koliko se ja sećam, jeste? Jeste, jer nešto su novinari načuli da će mene Graja da zove, međutim, ne, nisam ja bio Grajin izbor, prosto i drago mi je. Što je dokazano na Ruskoj akademiji nauka na Institutu za radiotehniku i elektroniku i on je pokazao najbolje rezultate za sada. Za sada, moj neutralizator je odlikovan sa 102 medalje. Sad sam dobio sertifikat od 18 država na kongresu kompliment. Sad ćemo se popodne vidjeti na ručku, ovako malo van svega toga. Jer imate još nekih proba do četvrtog? Imaćemo jednu ili dve generalne još do četvrtog. Vidjet ćemo, malo nas praznik ovaj kolje, ali u suštini smo završili posao i ja mirno ulazim u ovu premijer. Kad je prva repriza? Petog odmah sutra dan i mislim da ima još jedna, o sad ubite mene tačno. Bili ludački, radili puno i pecera, doholik, čuven. Međutim, evo, polako se pretvaram u tu vrstu. E, dobro. Bela kafa, ponedeljak, 4. maj, premijera. Srećno. I hvala. Godišnji program, to će vam reći Gordan Todorović. On je predsjednik sportskih igara mladih Srbije. Dobro jutro, mnogo na gostovanju. Ana, za kraj da čujemo vreme trenutno, kako je u Srbiji i kako nas vreme očekuje tokom dana.